Kaži šta ćeš da nam nacrtaš. Kitom. Dobre. Tako? Oboj sada. Čuk, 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 čuk. Čuk, čuk, čuk. Ali leskano, ali nema veze. Jel' ovako? Baš je lepo. Ajde sad mu veži jednu mašnicu da bude kao poklon. Ali ne mogu, može čuč. Tako je vezano. Jeste. I onda čuč, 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 čuč. I kome ćeš da daš poklon? A? Kome ćeš da ga daš? Ne znam. Za koga je taj poklon? Završio sam ja. A kome ćeš da ga pokloniš? No.